I pozdrav svima ljudi, s vama je Gina Games i danas nećemo igrati neke igrice, nikakve, kao što nameravam da igram u sledećim nekim klipovima i da snimam naravno. Samo bih želela da se vedem u svoj kanal, što već dugo vreme planiram, ali eto sad sam htela. Imat ću samo gameplay i tutoriale, to vam obećavam, i potrudit ću se da vi uživate dok gledate moje klipove, kao što i ja uživam da snimam vama. Onda želela bih da kažem da ako ne uspe ovaj kanal, ali nadam se da ću uspeti, pošto trudim se za vas da snimim bolje igrice i to. Možda neću biti kao neki drugi poznati youtuber, što bi voljela, ali voljela bi da budem. Voljela bi da snimamo dugo igrice, to je da snimam još dugo vremena, zato što želim da snimam, mnogo mi se sviđa snimanje igrica i to gameplay i to. Prvo što nameravam sad od igrica da snimam jeste oni kodovi za Pro Citizens u Robloxu i malo kako igram taj Roblox, to je Pro Citizens, pošto ja to sad skoro vreme mnogo igram, ili Phantom Forces. I znam da svaka deca, to jest ja sam dete, ali uključujući i druge osobe, žele bi da postanu kao ti poznati youtuberi kao Full TV. Da, Full TV samo gledam, i Johnny, omiljen. Dobro, i Luka i ne znam kako se zove. Jola, Luka i ne znam, ali gledam najviše Joleta. Ja sam jedan fan. I Kikinda iz Serbijana. I ponekad gledam i Muđu, ali te poznate youtubere, Kovalasku, ja sam šta nije to, ali željela bih samo da vam kažem da ako ne uspe ovaj moj kanal, onda pokušat ću, to jest ja ću se truditi i to, tako da vidjet ćemo kako će biti. Pa to je ljudi to za danas, što sam to kažem. Ako bude još nešto bilo, ja ću napisati u deskripciji, tako u deskripciji, ako sam nešto zaboravila, jer sam sigurno zaboravila. Pa vidimo se na nekom sljedećem klipu, to je to za danas, ćao ljudi!